Na današnji dan pre 17 godina ubijen je vlasnik dnevnog telegrafa Slavko Ćuruvija, a suđenje za ovaj zločin je u toku. Slavka Ćuruviju ubili su pre 17 godina dvojica maskiranih ubica u haustaru zgrade u Beogradu u kojoj je živeo. Prišli su mu sleđe i spalili više metaka u njega. Za sada je nejasno hoće li suđenje koje je u toku biti dovoljno da se sazna istina o izvršiocima, ali i o naručiocima ubistva. Smatra se da je Slavko Ćurovija jedna od poslednjih žrtava režima Slobodana Miloševića i da su ga ubili pripadnici državne bezbednosti.